Jovičić je razgovarala sa stručnjacima šta oni misle da li novi ljudi u novoj vladi donose zaista i novu politiku, pa da pogledamo zajedno. Činjenica da se pola vlade rekonstruiše može značiti samo jednu od dve stvari. Jedno, da je u prvom navratu sastav bio dosta neozbiljno izabran, pa se sad mora menjati. Ili drugo, da je došlo do ozbiljnog zaoštravanja kursa, što se ja nadam da će biti slučaj, i da su potrebni ljudi koji ne samo da znaju, nego su i spremni da kao tim rešavaju te ogromne probleme koje je predsednik u ekspozeu naveo.